Najpre, svima vama želim da čestitam prvu godišnjicu Privredne komore Pirota i kao što smo videli, neki kontinuitet od 175 godina udruživanja privrednih aktivnosti u našem kraju. Želim da se zahvalim svima vama koji ste došli, posebno gostima sa strane koji su svojim dolaskom uveličali svoj skup. Posebno želim da se zahvalim našem episkopu, vladiki Arseniju, koji je pre nekih sat vremena prerezavši slavski kolač u prostorijama Privredne komore, uspostavio ili vas postavio, obnovio slavu grada, od slavu Privredne komore, Svetog Tomu. Želim i kolačaru Draganu i jednom i drugom da čestitam kolačarstvo. Želim da se zahvalim naravno i svim privrednicima, preduzetnicima, malim ljudima, zanatlijama, svim onima koji su uzeli učešće u organizovanju ove Privredne komore. Želim i njima da čestitam jer je ovo zajednička slava. Želim da se zahvalim mojim kolegama iz lokalnih samouprava koji su takođe pomogli osnivanje ove Privredne komore kao i načelnici Upravnog okruga Pirotskog. Želim da se zahvalim i rukovodstvu Privredne komore. Videli ste ne mali broj aktivnosti za ovih godinu dana. Od udruživanja, od organizovanja odbora, potpisivanja sporazuma, edukacije, treninga. Upravo je pre nešto više od sat vremena potpisan još jedan sporazum sa predstavnikom grada Moskva i nadam se da će i tu biti plodotvorne saradnje. Želim da se najviše i zahvalim i istaknem njegov doprinos i bez njega sigurno ni ova komora ne bi počela da radi, niti bi ovako dobro radila. Dakle, predsedniku Privredne komore i direktoru Slobodne zone Draganu Kostiću, zaista sva zahvalnost i moja i gradska na njegovom angažovanju do sada. Želim da izrazim reči zahvalnosti svima koji su učestvovali i koji će učestvovati u daljem napredovanju Pirota, jer kao što ste čuli, za ne mali broj godina, ali ne i tako dugi vremenski period, mi smo značajno napredovali i mislim da zaslužujemo da nastavimo sa takvim radom. Želim da izrazim tu nadu i želim da kažem da će grad Pirot podržati sve aktivnosti. Naravno, danas želim da istaknem jednu vrlo lepu vest, mislim da očekivao sam da će Dragan to reći. Danas smo saznali da je jedan ugledni časopis Financial Times ponovo nagradio Slobodnu zonu Pirot, nekih 6 godina unazad dobija nagrade, ali ovo je zaista značajna, respektibilna nagrada, proglašena je za najbolju slobodnu zonu u Evropi, što je takođe dokaz velikih angažovanja, ali naravno i velikih rezultata. To je vrlo respektabilna nagrada koja prevazilazi okvire i Slobodne zone Pirot i Pirot pa i Srbije i nadam se da ćemo takve nagrade ne samo zasluživati, nego i opravdati u budućnosti. Dakle, svima vama želim još mnogo dobrih dana u vremenu koje vas čekaju.